Tito je tada bio u stvari u neku ruku podređen, jer on je dolazio kod Draže u štab da pregovara, a ne Draža kod njega. I onda je, kad su se vraćali, jedan od komandanata je rekao Draži, slušaj, mi ćemo dozir. Kad on je odmalo da ih likvidiramo. A Draža je rekao, ja sam dao reč. I ako neko od njih pokuša nešto da ih napadne, on će biti streljan. To treba svima vama da bude jasno. I nije dozvolio da se mašta desi Titu dok se vrati u svoj kraj gdje je bio. To Titu ne bi učinio sa Dražom. Kad je